Maca diskrecija potresno ponižena na očigled svih. Tu nije bio kraj. Obezbeđenje je moralo da reaguje. Čini se da maca diskrecija nije danas dobro raspoložena. Osim svađe sa njenim bivšim verenikom Borom Santanom, ona je doživjela još neprijatnosti. Naime, posle podne je otvoren bazar na kome zadrugari mogu kupiti novogodišnje suvenire. Čini se da se maca ugledala na svoje cimere koji su juče izvršili malverzacije i ukrali šolje pa pošla njihovim stopama. Tanja Jovićević i Milica Dugalić su pomagale zaposlenoj na bazaru, a kada su primijetili da je na tezgi ponestalo određenih suvenira i namirnica, odmah su je prebacili, a ona se našla uvređena. Nisam ukrala, samo sam zadržala. Nisam ukrala, ukrasti je odneti. Nisam odnela u kuću, samo sam zaboravila da vratim, pravdala se maca. Završila si za danas, poručilo joj je obezbeđenje koje se zateklo na bazaru zbog čega je maca bila snuždena.